2. jun 1999. 71. dana bombardovanja, vazdušni prostor iznad Srbije raščistio se od NATO avijacije. Na kratko, na Surčinski aerodrom sletela su 2 civilna aviona. U jednom je bio specijalni izaslanik ruskog predsjednika Jelcina, Viktor Črnomirdin, a u drugom mnogo važniji gost. Predsjednik Finske, Martti Ahtisaari, nije došao da pregovara. Njegov jedini zadatak je da Slobodanu Miloševiću preda plan Evropske unije i Rusije o rešavanju krize nastale NATO bombardovanjem Savezne Republike Jugoslavije. Sve što je izaslanik Evropske unije Ahtisaari ovlašćen da poruči Miloševiću, stalo je u jednu jedinu rečenicu. Uzmi ili ostavi. Čim su se avioni specijalnih izaslanika spustili na pistu, NATO je ponovo zatvorio nebo nad Srbijom i nastavio bombardovanje. Do tog časa NATO savez uspeo je da ubije preko 500 vojnika i policajaca i više od 1500 civila. Gotovo da nije bilo grada u Srbiji u kojem nisu stradali nedužni. Tog 2. juna sve oči bile su uprte u Beograd. Čitava Srbija je, po ko zna koji put, čekala da joj jedan čovek reši sudbinu. Samo nedelju dana pre susreta sa Ahtisaarijem, 27. maja, protiv Slobodana Miloševića podignuta je optužnica u Haškom tribunalu. Predsjednik Savezne Republike Jugoslavije optužen je za zločine protiv čovečnosti i kršenje zakona i običaja rata nad više od 400 Albanaca za period od marta do aprila 1999. Zajedno sa njim optuženi su predsjednik Srbije Milan Milutinović, potpredsjednik Savezne vlade Nikola Šainović, načelnik generalštaba Dragoljub Ojdanić i ministar policije Vlajko Stojiljković. To mora da je bio težak udarac za Miloševića. Od faktora mira i stabilnosti, kako ga je svojevremeno zvao američki diplomata Richard Holbrooke, Milošević je spao na običnog ratnog kriminalca. Jedan dan pre optužnice, 26. maja, u selu Ralja nadomak Beograda, NATO je sa 4 projektila gađao magacin Vojske Jugoslavije. Jedna od tih raketa promašila je cilj za 500 metara i s lica zemlje zbrisala kuću porodice Pavlović, u kojoj je bio bračni par sa 2 dece. U susednoj, kući Dragutina Ivanovića, udaljenoj 10 metara, bili su Ivanovićeva supruga, ćerka i unuk. Izvede malog Nikolu, unuka, i ovaj mali Simić odneo ga je dole u ambulantu, u Ralju, a ja sam ženu i još mi jedan pomogao, te smo prvo nju izvadili, ona je bila zatrpana do ramena skroz. Bio je jedan lonac od 50 kila između nogu, ona sad ima šipku u desnoj nozi, još od tog bombardovanja, i oslepila je. I posle jedno 10 minuta, koliko sam trčao preko onoga, ja sam ugledao ruke od moje pokojne ćerke na kauču, gde mi je bio mali Nikola. On je rekao, dođi, bori se, nemoj, Biljane, poginuo. I onda mi je čovjek pomogao, ona je skroz bila zatrpana i videlo je se na čelu jednu rupu od čega je, od kamena, nešto je probilo. Dragutinovog unuka Nikolu od sigurne smrti spasao je orman pun posteljine. Ona da je, kad je otišla od mene, da je legla pokraj deteta, na kauč, da je samo da se spustila pored njega, ona bi bila živa, ali joj se izgleda nije dala. Komšije su dotrčale i do ruševine kuće Pavlovića i našli teško povređenog oca Vladimira u dvorištu. Taj Vlada, on je zapomagao i pitao mene. Kaže, gde su moja djeca? Gde su djeca?
On je bio gol i sav spržen. I stalno je vikao, gde su deca, šta mi je sa decom, šta mi je sa decom. I onda su ga u hitnu pomoć ubacili. Pod ruševinama ostali su Vladimirova supruga i deca. Pošto sam čuo streljanje, obrzao sam se i pogledam, vidim žena. Ona je i podmotana je desna noga pod kičmu. Ja sam prišao, vidim, pobatio onu gredu makaki na teorije. Prvo da izvučem nogu, da ispremim, ma ništa. Ruke su je bile pod njom, ovako. Isto nisam mogli ništa izvući. Vidim, zinute, žena se davi, njoj šut je bio u usnama. Ja sam šut sav izvadio, tako da ona tad počela da, i da diše i da dobe. U tome se došla vojska, došli svi ovi komšije. Doskočili, tako tu smo s traktorima vukli te grede sa nje, vukli smo onaj, sa dece, naši decu na jednom ležaju, zgrčenom položaju, čučeći na kore. Obadve mrtvi, Vlado je navodno izdahnuo u Beogradu, a ona je ostala i je tako. Porodica Pavlović je tog istog dana iz Beograda došla u Ralju. Smatrali su da je ovde bezbedniji. Sklonili su se, nažalost. Završili su. Ovo nije bila prva greška NATO avijacije. Skoro mesec dana ranije, 28. aprila, rakete su pogodile romsko naselje Bažderana u blizini Prizrenske kasarne. U tom napadu stradale su 4 osobe, a 20 ih je teško povređeno. Dolazimo tamo, vidimo da je jedan ogroman krater koji je potpuno neverovatan. To je jedna rupa, ja mislim, jedno 20 metara u dubini. Kada smo došli, pomislio sam ovde sigurno nema preživelih. I onda ljudi, ti Romi počinju da plaču, ta situacija, moli vas, pomognite nam. Dolaze te lopate, civilna zaštita se skuplja. I onda dolaze, otkrivamo tu ruku čoveka. Kopamo dalje i dok smo kopali, ja uopšte ne mislim da je taj čovjek preživao, ali nekako ta snaga, to vas nagodi da, eto, možda ima tu neke nade da će on se spasiti, da ćete mu vi jako brže kopate pomoći. Čoveka otkopavaju, on je potpuno prekriven tom prašinom i on diše i počinje da plače. Odnose ga na nosilima. U prvim danima rata građani Novog Sada bili su svedoci dramatične akcije spasavanja. 10 osoba se našlo na ruševinama Mosta Slobode na sred Dunava, kada je gađan sa dve rakete. Tog predvečerja, 17-godišnji Kristijan Lotrea biciklom se vraćao preko mosta svojoj kući u Sremskoj Kamenici. Saobraćaj je još uvijek tekao, tako da sam ja manje više bezbrižno nastavio kući, a kad sam stigao do onog dela, kad sam već bio iznad Dunava, vidio sam u daljini kao raketa koja ide na gore. Znači, nije išla prema meni ili tako nešto, nego išla na gore. Kad je stigla do određene tačke, promenila amplitudu i išla, promenjala pravac. A most sam, kad je bio udaren, to je bio takav udarac da sumrak je bio, a svanulo je kao da je bio dan. Taj prvi pilon se srušio uz užasnu buku, jedno vrištanje metala. I strah me naravno bilo sajali koji su držali te pilone. Jer su sajale počele da padaju, da se tresu i da padaju. I tu sam se uplašio da mi samo još to fali da padne na mene. I tada se most prelomio, pao i ostao kao lasta, eto tako da kažem, u Dunavu. Kad se most raspao, ispred mene ta ploča koja je bila je jednostavno propala, jednostavno je nestala. Na nekih 3-4 metara koliko sam ja bio do te ploče, ona je jednostavno popala dole. I ispred mene je ostao tunel, a ja nikako nisam mogao do njega jer je tu već dole je visina od nekih, šta ja znam, 20-30 metara. Alas Velimir Teodorović je svojim čamcem prvi priskočio u pomoć. Pozdravio sam se sa svojom suprugom,
koja je bila na obali Dunava i rekao da idem dole. Koliko se ja sećam, bilo nas je prilike sedmora. I konsenzus je opšte bio da treba da siđemo dole. Prvo su malo bojažljivo krenuli dole, onda su počeli da trče kad je protivavionska vatra bila otvorena sa strane naših jedinica. Onda su shvatili da moraju da pobegnu sa tog mesta. Sačekao sam da se svi spuste, vidio sam taj čamac koji nije bio velik, nije bio ni mali. Moj čamac koji sam ja tada imao nije predviđen za osmoro ljudi. I ne znam da li je to bila neka moja detinja tvrdoglavost ili šta već. Uglavnom, sačekao sam svi da uđe da bih video koliko ima mesta. Jer ako ima mesta, hoću da stavim i bicikl. Kristijan nije teo da uđe u čamac bez svog bicikla. Zato što je taj bicikl njemu značio neki deo njegovog života. Ljudi su se bunili, nije im bilo baš po volji, pošto stvarno je bila panika. I ja sam rekao, ili će bicikl, idem i ja. I onda kad sam ja zaključio da on stvarno neće ući bez bicikla, ja sam rekao, daj i bicikl. Par sekundi je prošlo, odmakli smo malo od mosta, udarila je ta druga raketa je udarila. Ona je pogodila taj drugi pilon, drugi stup na sremskoj strani, ali ga je odsekla na pola, probila kompletnu konstrukciju mosta i pala iza naših leđa. Strašno je se, i to je bilo isto jedan jako velik šok. Svi smo se sagnuli dole u čamac i prepustili se sudbine, prepustili se Velji, prepustili se Dunavu. Pa bilo je kritično zato što su ljudi ustali u čamac. Voda je počela da ulazi u čamac. I tada je jedna žena rekla, smirite se, on zna šta radi. On je dunavski čovjek. I na neki način smirila situaciju i tada smo polako uspeli da dođemo do štanda. Da smo svi poiskakali napolje, ko deca poiskakali, grlili se par sekundi, eto, čisto da nekako obeležimo što smo ostali živi. Na Novosadskoj obali još uvek nije bilo nikoga da pomogne u spasavanju. Velja Alas se sam vraća ka ostatku mosta na kome su zarobljena dvojica teže ranjenih. Oni nisu hteli da se razdvoje. Jedan je bio teško ranjen, drugi je bio ranjen u potkolenicu i on nije hteo ne napusti, ajde da kažem, svog drugara. Tako je ispalo u toj nesreći. Jedva sam ga ubedio da siđe dole, jer isto nisam imao nikakvu pomoć. Kad je prevezao ranjenika na štrand, u Veljin čamac su ušla dvojica mladića i svi zajedno su otišli da pomognu poslednjem, najteže povređenom Slobodanu Saviću, snimatelju televizije Novi Sad. Jedan je vukao Slobodana za kragnu, niz samu steminu mosta, ni samo taj pad, a drugi je nosio jedan ogroman kofer. Meni nije bilo jasno o čemu se radi. Radilo se o kameri koju Slobodan nije teo da ostavi. Nažalost, Slobodan je užasno izgledao. Njemu su naočare, kad su mu se razbile, isekle kompletno lice. Glava mu je bila razbijena, noga mu je bila izvrnuta komplet u stranu i mi smo ga stavili na pramac, ja sam mu držao glavu. To je stvar kad dođe on da zaplačete. Znate, kad vidite da je čovjek tako povređen i tako teško u nesreći. Sa samo kilometar udaljenosti Veljina porodica je posmatrala dramu na mostu Slobode.
Meni je bilo u glavi da, da je moja porodica gledala kad ja odlazim prema Mostu Slobode i sigurno videla drugi udarac rakete. Pa pogledajte na televiziji na što to liči. A zamislite nas dole u Čancu i zamislite porodicu koja vam to gleda. I oni su sigurno morali da misle o tome da li je taj Velja živ. Znate kako sam se osjećao kad sam se vraćao u kući? Predim. Predim. Zato što sam bio siguran i dan danas sam siguran da sam nekom pomogao i da sam učinio dobro delo. Bio je to tek početak rušenja mostova i komunikacija. U sledećih 68 dana NATO udari postaće sve žešći i sve brutalniji. Pred sam kraj bombardovanja 30. maja raketiran je most u Varvarinu. Napad je izveden na pijačni dan, kada je u okolini mosta bilo preko 1000 ljudi. 9 lica je poginulo, a 12 zadobilo teške povrede. NATO je već odavno pokazao da je smrtno ozbiljan. Tako je 1. maja pogođen putnički autobus na mostu na reci Lab na putu Niš-Priština. 39 ljudi iz autobusa je raskomadano i bukvalno živo spaljeno. Međutim, ovaj stravičan događaj će ostati u medijskoj senci u odnosu na bombardovanje železničkog mosta u Grdeličkoj klisuri, koje se dogodilo 2 nedelje ranije. 12. aprila NATO avioni gađali su most u trenutku kada je preko njega prelazio međunarodni putnički voz broj 393, na relaciji Beograd-Skoplje. Bio sam sam u kupe, onako opušten, bilo kišno vreme, onako i prohladno. Morava nadošla preko mosta kad sam naišao, pa onako opušteno. Ispred mosta su bile gume, kao tada je bila ona priča da pale gume, kao da skrenu rakete, ne znam šta već. Pri nailasku na most mi smo komentirali, evo gume sad, kao neće valjda da gađaju baš tad. Kad je lokomotiva bila na kraju mosta. Odjednom se čula velika eksplozija, prase. Plamen, eksplozija, lokomotiva, ne znam, odskače od šina, ja kočim mahinalno. Ne znamo šta je, jer se nikakva ni raketa nije videla, ni se čuli avioni, ništa. Ja sam u vagonu lebdeo, onako onaj pritisak, detonacija koja je bila. Nisam mogao da zatvorim oko, ja sam mislio da će mi oči da mi izbije onaj pritisak vazdušni. I sad pozdravljate se sa porodicom, pozdravljam se sa porodicom, sve mi slika prolazi, gotovo, nema sad. Šta je tu je? Ta raketa prve pogodila početak drugog vagona. Voz je bio iskidan na dva dela, taj drugi deo ostao na mostu, a lokomotiva i prvi vagon su po inerciji podržali dalje i stali ispod drumskog mosta. Čuo se vrisak dece, žena, ali kratko, znate, to je bio jedan vrisak. Bili su jeca i vapaji, ali možda jedno 5-10 sekundi, ne više. Kada smo izašli iz lokomotive, napolje se ništa nije više čuo, ama baš ništa. Znači, samo je vatra gorela, niti jauci, niti ništa. Isto, tajac, ništa više. I stalo je to jedanput, ja sam se našao onako na nogama, pipam se po stomaku, ako nema ništa, ceo sam stao, noge tabam, mogu da, znači, funkcioniše. Pođem na vrata, ali ne može, vrata su bila isprečena, ne može da se izađe. A bio sam sav krvav, znate, ovako, vidim, ja pipam se ono od oka, po čelu, po licu, krv, ne vidim dobro na ovo levo oko. Video sam vatru u hodniku kad sam pošao i to me uplašilo, mnogo me to uplašilo. Mogu tu da izgorim, a mogu da se spasim. I samo napolje po svaku cenu i to kroz prozor. Eto tako.
na glavačke. Dok putnik Mihajlo Vuković pokušava da se spase iz zapaljenog voza, mašinovođe primećuju drugi avionski napad. Pogledao sam s desne strane, od tuda učinilo mi se da vidim avion da ide ponovo. I rekao sam mu, Boga ne, samo sam mu rekao, pazi raketa. I... Ta druga raketa pogodila, meni prva misao bio on, pošto je bio napolje će da pogine. Ja sam samo to, u tom trenutku o njemu mislim. Šta ću da kažem njegovim roditeljima kad odem posle. Raketu sam vidio celu, kompletnu. Bila je možda od mene 200 metra. Znači, mene je bukvalno preletela raketa i udarila u drumski mostad. Prasak, geler lete na sve strane. Ja, eto, pošto sam bio u lokomotivi, ja sam jedini bio nepovređen, netaknut. Onda sam izašao napolje da vidim kako je Goran. Pitam ga šta ti, jesi povređen? On je samo ponavljao, ovo se ne zaboravlja. Bolan kada je sišao dole, on mi je rekao, kaže, ti si ranjen. Rekao, ma ne, odakle ti to? I vidio sam da ga je pogodilo, da ga je nešto pogodilo tu, kod nogu, u obe noge. I onda kad sam pogledao u noge, one su krvarele. On to nije ni osetio od uzbuđenja, verovatno. I onda možda sam mogao da napravim sam još par koraka i više nisam mogao. Ja kažem, pa kako nije ništa, vidiš da si pogođen. Rekao sam mu, idi pomeri se ti, jel, što ja ne mogu pomeri se ti, ja ću se odvučem nekako. Ne, on je mene uhvatio, jako sam bio mnogo teži od njega, ali bukvalno me je izneo gore. I pođemo da se udaljavamo od voza i iz tog trenutka su počeli da izlaze ljudi iz prvog vagona. Umeđu vremenu, Mihajlo Vuković je uspeo da izađe kroz prozor voza. Ja na desnu stranu izađem vagona, poljana neka dole, zemlja, oranica, blato. Nema nikoga, ne smijem preko pruge da pređem. To je, verujte, kao film. Ljudi izlaze, svi su, mislim, povređeni, posečeni od stakla, od gelera, uplašeni. Ali oni su izlazili... Bez jedine reči. Znači, batrljali su, da li ošamućeni, šta ja znam. Znači, nikakav poziv za pomoć, ali baš ništa mi se nije čulo. Baš ništa. Mašinovođa Boban Kostić zaustavio je na obližnjem putu vojnu kampanjolu da preveze povređene. Dok su ulazili u kampanjolu, ja sam pogledao opet prema vozu i onda sam video treću raketu koja do letika mostu, železničkom mostu. Rekao sam ljudi, pazite, ide još jedna raketa. Mahino on skočio dole. Eksplozije rakete, ja se okrećem, opet gledam, geleri lete na sve strane. Onda kažem, koliko sam pre toga mislio, čovjek može se uplaši, čovjek može da preživi sve i svašta. I nije svestan koliko može da preživi. I to je, mislim, ono što, pored svega što mislim, me i muči. Između te druge rakete i treće rakete prošle jedno 5 minuta. Pretpostavljam da je taj neko ko je to radeo mogao da vidi da je to putnički voz, pošto, mislim, takva je tehnika. Ja pretpostavljam kao laik, ne znam. Komanda NATO-a je tvrdila da se voz jednostavno prebrzo pojavio na mostu. Look very intently at the aim point, concentrate right there, and you can see how if you were focused right on your job as a pilot, suddenly that train appeared. It was really unfortunate. Propisi su takvi da voz mora ide po brzini knjižice reda vožnje, 65 km na čas, što je bilo i tom prilikom, kao i uvek. U Grdeličkoj klisuri ranjeno je 16, a poginulo 12 putnika voza 393. 5 lica nikad nije identifikovano. 3 osobe se vode kao nestale. Do danas nije utvrđen tačan broj žrtava. 2. juna Slobodan Milošević je saslušao ultimatum izaslanika Martija Ahtisarija. Na kraju Milošević je zatražio jedan primjerak dokumenta. Ahtisari se našao u nezgodnoj situaciji. Pošto je zaboravio da napravi kopiju, poslao je svoje saradnike da to učine, ostavljajući Miloševića da svodi utiske. Možda je mogao da počne od ubistva Slavka Ćuruvije, novinara i vlasnika listova Telegraf i Evropljanin,
Ćuruvina karijera se šetala od bliskosti režimu do njegovog žestokog protivnika. Ali šta je bio pravi motiv njegove likvidacije ispred ulaza u svoju zgradu na Vaskrst 11. aprila, do danas je ostalo nejasno. Ako je to možda bila poruka nerežimskim medijima, onda je rezultat bio očigledan. Pošten da budem, tada sam se zaista prvi put ozbiljno uplašio. U javnosti je ostao gorak utisak da je ovo ubistvo naručeno. Šest dana ranije, 5. aprila, prorežimska politika Ekspres objavila je tekst Ćuruvija dočekao bombe. Noć pre izlaska ovog izdanja, Radiotelevizija Srbije u udarnom terminu prenela je delove teksta. Danas, kada te željno očekivane i prizivane bombe ubijaju, Srbiju izdajnici ćute. Ako čekaju da Srbi i Srbija budu pokoreni, uzalud čekaju. A ako su se nadali da će njihova izdaja biti zaboravljena, uzalud su se nadali, piše u sutrašnjem komentaru Politike Ekspres Miroslav Marković. Samo četiri dana kasnije, RTS će još jednom javno prizvati zločin. Istog dana kada je NATO objavio da zgrade Radiotelevizije Srbije predstavljaju legitimnu metu, novinarka Tatjana Lenard je uzela na sebe da u dnevniku poruči da RTS ne planira evakuaciju. Mi znamo da smo vaša sledeća meta. Znamo da bi trebalo da naše predajnike releje, da naše objekte i zgrade koje smo mukotrpno podizali pola veka unište projektili vaše zločinačke armade koja je napala našu zemlju, koja ubija naše građane, koja ruši naše gradove i sela, naše mostove, bolnice i škole. Dve nedelje se nagađalo da li je NATO bio ozbiljan u pretnjama. Sve do 24. aprila, kada je oko 2 sata posle ponoći jedan projektil pogodio zgradu RTS-a. Krenuli smo ono najnormalnije da emitujemo vesti. Krenuo je prvi tejp. Sećam se, otišla je špica, uključio se studio i onda je odjednom samo se čula jedna potmula buka i sve oko nas se razletelo ne ka spoljnom zidu koji se obrušio, nego sve ka unutra. Sve je poletelo na tu stranu, preko nas uleteli parčići, a dvojica kolega, znači moj šef Branko i vođa smene Savan Đelković, oni su čak bili, to je nevjerovatno, naslonjeni na taj zid koji se obrušio. I zbog tog potiska koji je išao napred, oni su preživeli. I naravno, potpuni mrak. Potpuni mrak koji je trajao, recimo neki 30 sekundi je bilo potpunog mraka. Ja sam, sećam se, toliko sam bio priseban da sam ovako gledao svoju ruku, a nisam mogao da je vidim. Što od mraka, što od tog dima i prašine. Čovjek za 5 sekundi shvati šta se dogodilo, ali pošto je još uvijek u šoku, svi stojimo. Ne plašiš se ni za svoj život, nego si, nevjerovatno si besan na uopšte celu situaciju. I kad se sve to razdanilo, to jest video sam grad sa te svoje desne strane. I onda sam shvatio da je potpuno taj deo zgrade koji, naravno, svi znamo kako izgleda sada, potpuno je osečen, znači. I onda tek posle tog nekih 30 sekundi svega postaneš svestan da možda gomila ljudi više nije u životu. Nije nam možete palo na pamet da odme izađemo iz zgrade, više nam je bilo na pameti, ajde da vidimo da li ima živih. Možda ako ima živih, možda neko možemo da pomognemo. Čuli smo stenjanje ispod, znači na tom drugom spratu, i shvatili smo da je neko živ. I onda smo počeli da vičemo. I taj čovjek se oglasio, rekao, živ sam, ali ne mogu da izađem, zatrpan sam. I pokušali smo nekako dođemo do njega, međutim za taj dolazak do njega bile su potrebne alatke, ništa, rekli smo, drži se, idemo napolje, vatrogasci su verovatno blizu, kasnije su vatrogasci vrlo brzo našim navođenjem stigli do njega, čovjek je bio spašen i preživao je, jedino što je imao operaciju koja je trajala 8 sati. Onog trenutka kad smo izašli iz zgrade i kad smo se našli ispred same ruševine, najupečatljivija slika i dan danas u životu mi je onaj kolega koji je visio nogama zaglavljenim u armaturu i kome je faktički glava, to je Slobanja, bila probijena. Od te slike u svoj glavi dan danas ne mogu da se oslobodim. Uvek kad ljudi pomenu bombardovanje, uvek se setim toga.
Pogibija radnika RTS-a izazvala je ogorčenje i proteste. Čak su i novinarska udruženja iz zemalja koje su članice NATO reagovala zbog ubistva 16 radnika RTS-a. Nijedna od tih 16 osoba nije bila novinar. Tatjana Lenard imala svoj ispad čuveni na televiziji koji je bio po meni isto neverovatan, koja je ono otvoreno prizivala celu tu priču bombardovanja, a na kraju je naravno pobegla na vreme. Neka Clark puca, mi ga čekamo. Obaveštavamo ga da smo u Takovskoj 10. Da baš ne kažem na kom stepenu geografske širine i azimutu, neka to sam pronađe. Tokom bombardovanja, NATO se često hvalio svojom preciznošću i pažljivim odabirom ciljeva. Međutim, zašto su 27. aprila, samo 4 dana nakon bombardovanja RTS-a, u Surdulici pogođene dve privatne kuće, to nikom nije bilo jasno. Ta prva kuća, velika, propisna, trospratna kuća sa tri ploče, podrumom, garažom, tako dalje, valjda čovjek bio gastarbajter, šta li? Bomba je prošla kroz sve tri ploče i dole, ja mislim, imam utisak, eksplodirala u podrumu među njima. Bilo je 11 ljudi tu. Ta scena mi je bila najjezivija za vreme celog bombardovanja. Ja zaista sam, možda sam u Iraku video nešto slično, zato što je zaista ceo komšiluk bio unakažen. Tih 11 ljudi koji su bili dole u tom podrumu su bili bukvalno raznešeni na komade. Druga kuća, malo dalje, od nje nije ostalo ništa. Ali formalno ništa. Rupa jedno, ne znam, par metara duboka, polako se puni vodom. Posle toga smo otišli u bolnicu lokalnu, u kapelu, i onda nam je, tad nam je mrtvozornik rekao, citiram, kuku ljudi, šta da radim, imam 7 nogu viška. Pađe more! Pađe more! Bobre! Najstrašnije slike pogibije civila stigle su iz Metohije. U dva odvojena napada u razmaku od mesec dana, 14. aprila i 13. maja, NATO je gađao izbegličke kolone Albanaca. U tim kolonama ubijeno je 109 staraca, žena i dece. Tu je bila nekakva poljoprivredna farma, neke zadružne štale, štali, gde su bili neki od traktora iz tog konvoja. I video sam na jednom traktoru ostatke ljudi koji su bili bukvalno onako utopljeni u metal. Kao ostaci onih ljudi iz Pompeje. Nije samo NATO učestvovao u ubistvima Albanaca. Na početku bombardovanja, 28. marta u Podujevu, pripadnici paravojne jedinice Škorpioni počinili su ratni zločin protiv albanskih civila. Ova dobrovoljačka formacija pod kontrolom policije ubila je 14 lica i ranila petoro dece. Dva dana ranije, u Suvoj reci, srpski policajci ubili su 48 civila albanske nacionalnosti. Za ovaj zločin optuženi su pripadnici 37. odreda posebnih jedinica policije. Suđenja za oba slučaja traju i danas, 10 godina kasnije. Da je bilo progona Albanaca tokom bombardovanja, svedoči i Zoran Stijović, u to vreme šef analitike resora državne bezbednosti na Kosovu. Jedne noći pozvao ga je kolega Albanac i rekao da su neka uniformisana lica izvela njegovu suprugu i decu iz kuće i odvela ih na železničku stanicu. Stijović se sa još jednim pratiocem uputio ka kući svog kolege koji je živeo u albanskom kraju Prištine. Su bile prazne kuće, stanovi, otvoreno, nigde nikoga. Otišli smo u njegovu kuću, verujte da nije bilo prijatno. Znači, mi smo bili naoružani automatskim oružjem i sve ostalo, ali čuje se ono, vrata, škripa, neprijatna situacija. Nikoga nismo našli. Otišli smo nakon toga na železničku stanicu. Tamo je bila velika masa ljudi, policije. Bili su ljudi jako uplašeni, uznemireni, u haosu, strahu.
Prišao sam rukovodiocu policije, starešini koji je tamo sa činom najvišim predstavio se. Kazao mu o čemu se radi. Ja rekao, ne, tamo nema nikakvih problema. Onda su oni, policija se angažovala da nađe tu ženu i tu porodicu. Našli su ih i ja znam da smo ih tada, bili smo nekim malim vozilom, natrpali u kola, eto, tako da kažem, njih na desetak. Nju, njene rođake neki, kogod je bio tu, i odveli smo ih, smestili smo ih u jedan stan u Prištini. Jedinice koje sam ja pripadao i ja lično, tim se nismo bavili. Da li je bilo, to potvrđio Leševi u Batajnici. Ko ih je donao, neka odgovara. Ja lično ne želim da te Leševe koje je neko donao, a prvo koji ih je napravio, pripiše meni koji sam časno sa ljudima vodio neku svoju borbu. Slučaj sa albanskim Leševima u Batajnici uzdrmaće Srbiju tek posle demokratskih promjena krajem 2000. godine. Tek tada javnost je saznala da su albanski Leševi prevoženi sa Kosova i pokopavani na policijskim poligonima u Batajnici i Petrovom selu kod Kladova ili su bacani u jezero Perućac na Drini. Otkrilo se i da je još u aprilu 99. u Dunavu pronađena hladnjača pećke registracije puna Leševa, ali je taj slučaj neko iz Beograda zataškao još za vreme bombardovanja. Ukupno je ekshumirano 930 Albanaca na sve tri lokacije. Za ovaj zločin u Srbiji još uvek niko nije odgovarao. Umesto toga, 10 godina kasnije, u Haškom tribunalu osuđeni su Nikola Šajinović, Dragoljub Bojdanić, Nebojša Pavković, Vladimir Lazarević i Sreten Lukić na ukupno 96 godina robije za zločine protiv civila na Kosovu. Bivši predsjednik Srbije, Milan Milutinović, oslobođen je optužbe. Njegov prethodnik, Slobodan Milošević, nije bio te sreće. Nekoliko meseci posle svrgavanja sa vlasti, Milošević je uhapšen i kasnije isporučen Haškom tribunalu. Kosovskoj optužnici dodate su još dve. Obe za zločine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Nije dočekao kraj suđenja. Umro je u pritvoru 11. marta 2006. godine. Sigurno nije ni slutio takav kraj karijere dok je 2. juna 99. razgovarao sa Ahtisarijem. Kada je Milošević dobio kopiju ultimatuma, odlučeno je da se razgovor nastavi sljedećeg dana. Ipak, svima se žurilo. Miloševiću jer je shvatio da Srbija nema načina da se suprotstavi tolikoj vojnoj sili, a NATO-u jer je međunarodna zajednica želela da izbegne kopnenu intervenciju, mada je Alijansa već uveliko spremala kopnene trupe. Korak pre toga bila je izmena strategije bombardovanja. Srpske snage su već danima osjećale posljedice tepih i kasetnih bombi. Niko, međutim, nije očekivao da će ovakve bombe početi da padaju i po gradovima. 7. maja centar Niša bio je zasut kasetnim bombama. Podignem pogled gore u nebo i vidim bomba sa padobranom ide pravo na mene. I ja i kažem, au majke moja, pa nećeš valjda pravo na mene. Skočim na onoj stazi, lego sam, samo što sam lego i stavio ruke na glavu, čula se strahovita eksplozija. Ja sam bio odmah ispred moje kapije, dok preko puta mene je bila ova trudnica koja je imala 26 godina, to sam kasnije čuo u bolnici. U tom momentu mi se učinilo kao da je to rafal mitraljeza. Kad sam čuo da su počele bombe da padaju dalje, ustanem i prvo, pošto mi žena i majka bili od kuće, pitam Gogo, Kevo, jeste živi? Kaže, jesmo. Pitam Ljubisav, gdje? Kaže, samo što je izašao. Tog trenutka mi je sin izašao, bio na ulici. Izađem na ulici opšti haos. Mrtvi gdje god hoćeš. Automobili izbušeni, drveća polomljena, prozori nema, krovovi nema na kuće. Prvi snimatelj koji je stigao bio je Nikola Delević iz TV5. Prva slika posle tog dima
Bio je jedan stariji čovek koji je ležao u mantilu i pored parasuti cegerisa sa robom. Pogodili su me geleri u ovoj desnoj nozi, koja mi je amputirana, i u levoj nozi, koja je ostala čitava, da tako kažem, i u grudnom košu, odnosno bilo mi je plućno krilo ovaj, malte ne sasvim uništeno. Ovo ljudi povređeni bi došli. Ništa mi nije bolelo, ali mogu da vam kažem kao da mi je sve utrnulo. Pri samom pogotku, recimo ja noge nisam u datom momentu osjećao. I ovde, isto, kao da mi je to utrnulo. Ja čak mogu da vam kažem da nisam bio svestan da sam bio gore i gore pogođen. Pošto sam najviše prema pijaci da pogledam, nije bio moj sin, ležao je dečko koji je prodavao rakiju. Ispod njega, na jedno 2-3 metra ispred broja 35, ležela je žena koja je bila na pijaci. Preko puta je ispred prodavnice jaja ležao njen muž. Tako su bili razdvojeni da je bomba pala između njih i ubilo dvoje od 11. Ispred krafane tri fenjera, kelnerica, mislim da je 20 godina imala, Goca se zvala. Ona je čula eksploziju i to sve. Izašla je iz čiste radoznalosti da vidi šta je i bomba je pala ispred kafane i umile. Eto, ja sam imao sreću što je naišao taj taksista koji je, bez obzira na one pokidane žice što su bile ušao u jednosmerno, što znači nije imao pravo, ušao je s namerom da nekog spasi. I u tom momentu su mene ubacili u taksiju, odvezli su me u bolnici i da kažem tako, eto, imao sam sreću što sam ostao živ. Deda poginuo! Lele, dedo! Ne mučenik, gledaj. E, jebi ga! U Šumatovačkoj ulici, na samom uglu, trudnica, ubijena na mestu. U dvorištu Kuknjava. Posle sam saznao da je tu jedna trudnica nastradala, sada rodbina dolazi i te scene se nikada ne mogu zaboraviti. Bilo je još tu ranjenih, mrtvih. Ja sam okretao ljude. Ja sam tražio sina. Božidarov sin je imao sreće da ostane nepovređen. U napadu kasetnim bombama na Niš, 18 ljudi je teško ranjeno, a 13 je poginulo. Tog 7. maja život je izgubila i Ljiljana Spasić. Imala je 26 godina. Bila je u 7. mesecu trudnoće. Samo nas je ulica razdvajala i mogu da kažem da je bila onako, baš lepuškasta, imala je kratku kosu. Toga se sećam, kratku kosu je imala. I stomak je, da kažemo tako, ja sam kasnije čuo da je bilo u 9. mesecu. Znači, baš je bio velik stomak. I kažem to, kada je počelo da pršti, samo sam čuo jao, što se nje tiče. Ali lika se, mogu vam reći, i dan dana seća. Zločin koji je cela Srbija upamtila dogodio se 17. aprila u Batajnici. Tada je od fragmenata projektila koji je eksplodirao u vazduhu poginula trogodišnja Milica Rakić u kupatilu porodičnog stana. Kad je bombardovanje bilo, nikad nije smela samo kupatilo da bude. Uvek je tražila da neko stoji pored nje. A tog trenutka sam ja pitala hoće mama da ide s tobom, ona kaže neka sama ću. I samo što sam je stavila na nošu, izašla i znači samo se čula eksplozija i... A da je sekund ostala duže i ona pitanje kako bi prošla. Jer to su geleri bili sve po kupatilu, to je prošlo kroz zid, i kroz prozor. I kroz prozor i najviše kroz prozor, staklo. Da, pa to. Čak ulazna vrata od stana su bila probijena.
To je udario rikošet od pločica dole i kroz vrata prošišao. Ja sam je uzeo i kad sam je uzeo i kad sam je podigao ovako, prva moja reč koja je bila, izgubili smo je. I ja sam znao jer toliko malo, toliko krvi na jednom mjestu. Sam uletela u kupatilo, sam mislila da je to nekad od detonacije, da nisam ni pretpostavljala da je to, da je moguće da je od neke bombe, ali sam mislila od neke jake detonacije da je ona udarila glavom u lavabo, ali posle se ispostavilo da nije. Mislim, posle kad smo je uzeli, smo videli da ima gelera i da je to. Možda ona bila noži u goliševo onako. Ja sam samo na butini, ja, ovako je. Tu je na butini bio tako rasečeno tu, baš tako sa te strane. Jako sam njela sam sve vreme ovako gledao i ništa ni se nije moglo. Ta aorta na nozi, na preponi, ovaj, smrtonosna, bez ovih drugih povreda. Pa i ove druge povrede imala i glavu povredenu. Da, ta je kao, ta je odmah iskrvarila, malte ne. To čovjek ne može povjeriti koliko je to gelera prošlo kroz nju. Žarko je Milicu odneo u obližnji dom zdravlja, ali više informacije o stanju svoje ćerke nije mogao da dobije. Da, nisu htjeli da nam kažu ništa. I ni Milicija koja je bila ovdje nije, znači, ništa javila. I onda sam, ne znam, neke dežurne sam bolnice zvala i oni su samo rekli gledajte televizor. Mi smo bili kod komšije, nismo bili u stanu i ono čim su palili televizor, odmah je išao titlu da je ona u stvari poginula. Mislim, tako da smo i tako saznali, mislim, nisu uopšte, znači, nisu hteli da nam kažu, ne znam zašto. Čisto se plašio zbog Alekse, on ostane u kući onda. Ili on to isto baš teško podneo. On kad vidi mene da ja, jel ovde po kući nađeš šnalicu njemu, nađeš neku igračku i onda je to dovoljno bilo da plačeš, da... I onda kad on nađe, onda ja moram da ćutim, da ne vidi koliko mi je teško. Ali njemu isto, on je mali, isto bio 10 godina. Nepunih 10. Tako. 3. juna izaslanici Evropske unije i Rusije, Marti Ahtisari i Viktor Černomirdin, spremali su se da napuste Beograd. Slobodan Milošević je konačno prihvatio ultimatum. Istog dana Skupština Srbije je usvojila Ahtisarijev dokument. Ona ista skupština u kojoj je manje od 3 meseca ranije predsjednik Srbije Milan Milutinović objašnjavao zašto nije prihvatio sporazum u Rambujeu. Tada je govorio da međunarodnu zajednicu zanimaju trupe i samo trupe. Posle 78 dana bombardovanja i preko 2000 mrtvih, Srbija je pristala na sve. I na trupe. Kraj rata se bližio. Posle 5 dana pregovora, 9. juna, između komande NATO i vojske Jugoslavije potpisan je takozvani Kumanovski sporazum. Sporazum je zahtevao da se srpski vojnici i policajci povuku sa Kosova. Svi do jednog. Dan kasnije, 10. juna, u Savetu bezbednosti usvojena je rezolucija 1244, prema kojoj Srbija predaje svu vlast na Kosovu i Metohiji u ruke Ujedinjenih nacija. Za bezbednost će biti zadužen NATO, ovog puta pod nazivom KFOR. Ulazak KFOR-a na teritoriju Srbije Albanci su dočekali sa oduševljenjem, a Srbi sa velikom zebnjom. Susret dve vojske izazvao je napetost, kao ovaj incident u Prizrenu. Četnici! Ne jebaćemo majku, biće! 13. juna u centru Prizrena nemački KFOR će ispaliti skoro 200 metaka na dvojicu Srba. Ono što sam ja vidio, pošto je samo na 100 metara od moje zgrade, sasvim slučajno sam se našao na tom mestu, na jednom od ćoškova, je da ta lada žuta kreće iz pravca kasarne. Sve se dogodilo bukvalno 30 sekundi.
cela ta konfuzija se stvorila potpuno neverovatno. Ja sam samo zamako za ugo jer stvarno je bilo rafala neverovatnih. To je stvarno izgledalo kao jedna ulična borba. Prvi put sam stvarno učestvovao u samoj uličnoj borbi, baš na tom mestu. I onda ti rafali i ti ljudi, ja mislim da zaista nije postala teorijska šansa da se spasu. Hajde, hamabe, nemoj da me snimaš, pozi me. Molim te, vodi me. Šta je njihov bio motiv za pucanje, to i dan danas meni nije jasno. A nije mi jasno zbog čega su ovi Nemci pucali na njih i ovi ljudi iz helikoptera. Zaista je neverovatno puno metkova ispaljeno na taj auto. Bio je to prvi sukob nemačke vojske posle Drugog svetskog rata. Nikada nije pouzdano utvrđeno ko je prvi otvorio vatru, ali se zna da su dva Srbina ubijena. Vođena je i istraga u sudu u Nemačkoj, gde su vojnici oslobođeni optužbe da su prekršili pravila službe. Ipak, potporučnik David Ferk ostaće upamćen kao prvi nemački vojnik koji je posle 9. maja 1945. Pucao i ubio. Tračak nade za Srbe ukazao se kada je ruska vojska preduhitrila KFOR tako što je brzo prebacila jednu jedinicu iz Bosne i zauzela prištinski aerodrom. Komandant NATO, Wesley Clark, naredio je komandantu snaga za brze intervencije da silom zauzme aerodrom. General Michael Jackson je ovaj zadatak odbio. Ispostavilo se da su Rusi pretili praznom puškom. Ne samo da nisu dobili svoj sektor na Kosovu, već su ruske snage bile potčinjene komandi KFOR-a, sastavljenoj isključivo od oficira NATO-a. Međutim, poniženje ruske vojske nije bilo ni blizu onog koje su doživjeli srpski vojnici kada su im starešine saopštile da se povlače. Ja sam jedini ustao i pitao ga, dobro, zašto smo mi dolazili ovdje? Da napravimo problem i da odemo. Ako smo već toliko bili gore, i ako smo već toliko, da kažem, u ratnim dejstvima, što je onda moralo se prekidati od toga? Što je moralo sve da se pusti? Znači, oni kažu, pobedili ste, a u suštini, šta smo mi pobedili? Koga smo pobedili? Pobedili smo sami sebe. Onda je odjednom neko rekao, nećemo više da ratujemo, kao dosta je bilo. Kao sad smo pobedili, u stvari, praktično smo se mi, po mom mišljenju, predali i potpisali kapitulaciju. Jedan uzaludna. Rat u kome mi nismo mogli da pobedimo ni po koji cenu. Nismo mogli jednostavno proti sveta. Osećam se bedno. Kao vojnik. Što nisam izgubio borbu, ali sam izgubio rat. Glupo. Prazno. Javno. Nikako. Pa sama pomisao zbog čega smo bombardovani, šta smo ostvarili, šta smo radili. Zašto su izginule i mlade ljudi, i djeca, ja ne znam, mislim, cilj toga je po meni ništa. Slobodan Milošević pojavio se na radioteleviziji Srbije i čestitao građanima mir. Ali u ovom trenutku želim da vas obavestim da je u ratu koji je trajao tačno 11 nedelja od 24. marta do danas poginulo 462 pripadnika vojske Jugoslavije i 114 pripadnika policije Republike Srbije. Milošević nije ni pomenuo civilne žrtve. Procenjuje se da je stradalo između 1,5 i 2 hiljade civila tokom bombardovanja. Kako je KFOR ulazio na teritoriju Srbije, tako su pripadnici Oslobodilačke vojske Kosova zauzimali važne institucije. Progon Srba mogao je da počne. Samo u naredna 3 meseca od dolaska KFOR-a ubijeno je ili nestalo nekoliko stotina Srba, Roma i ostalih nealbanaca koji su se usudili da ostanu. Još dok su se vojska i policija povlačile, počela je pljačka i paljevina srpskih kuća. Za vojskom pokrenuli su se i civili. Ja sam ušao u kuću, ugasio kandilo, zaključao kuću
i izašao sa porodicom, faktički kao da sam krenuo, verujte, u posetu kod nekog prijatelja koji stanuje možda na 200 metara od mene. Nikad ne zaboravite jednog sivog juka u kojem su dvoje ljudi, Srba, tovarili neke sitnice. Gledali su nas kao da smo ih izdali. Prošli smo pored jednog poručnika koji je sedao na transporteru, prekrštenim nogama onako na albanski način, otvara konzervu, kiša lije kao iz kabla. On nije primećivao da pada kiša. On je na jednom velikom drvenom panou flomasterom napisao i vezao žicom: ljudi, znak uzvika, ništa mi nismo krivi. Posle punih 87 godina, srpske vojske na Kosovu i Metohiji opet nije bilo. NATO operacija Milosrdni anđeo ispunila je Albancima vekovni san. Postali su nezavisni od uticaja srpske politike, a formalnu samostalnost proglasili su 9 godina kasnije, 17. februara 2008. Nezavisno Kosovo priznale su skoro sve članice NATO-a i još 30 zemalja sveta. Zastava najmlađe države u Evropi i svetu. Srbiji su posle bombardovanja ostali grobovi, ruševine, bes, nemoć i poniženje. Sve što su Srbi mogli da rade, bilo je da vidaju rane. Malo manje od godinu dana posle Miličine pogibije, porodica Rakić dobila je prinovu. Anđela se rodila 12.4.2000. Nepunu godinu dana, pokojna Milica nije imala godinu dana, ona se rodila. Jer mi smo, šta ja znam, kad je to sve bilo, tako završilo se, ja kažem, šta, mi smo još mladi, može još, pa kako bude. I rodila se ovaj mali, mislim. Tato, sad je ona centar cele porodice.